Pre 20-ak dana predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je selo Kostur i najavio značajne i vredne infrastrukturne radove koji treba da unaprede život meštana tog sela. Selo Kostur smo obišli sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, tačnije obišli smo jednu porodicu koja se iz Pariza preselila u selo Kostur i u susretu sa meštanima ljudi su izrazili želju i potrebu da se asfaltiraju ulice. Evo, svedoci smo da se obećanje koje je dao predsednik u potpunosti ispunjava. Dobili smo informaciju od izvođača radova da se asfaltira negde između 10 i 11 hiljade kvadrata i negde između 2 i 3 hiljade tona asfalta. To je ogromna vrednost, to je ako računate današnje cene negde vrednost oko 350-400 hiljade eura i to je ogromna zahvalnost predsedniku što je ispunio obećanje na zahvalnost i na radost svih meštana u Kostru. Kostru će posle ovoga biti potpuno drugo selo i ja se nadam da će imati mogućnosti da privlači ljudi da se ovde dosele, da odavde ne odlaze, da dođu ljudi koji su napustili svoje domove, da ih obnavljaju, a mi ćemo se u narednim godinama potruditi da uradimo još u ovom selu i obnovu škole i parohijskog doma i sokaka, da vidimo šta je sa vodovodom. U ime svih meštana Kostura zahvalnost izrazio predsednik Saveta mesne zajednice Sreten Manić. I najprije hteo da izrazim zahvalnost gospodinu predsedniku Aleksandru Vučiću na njegov obilazak našeg sela, što nam mnogi u Pirotu i okolini malo su ljubomorni prema tome što je on dolazio, ali mi smo mu neizmjerno zahvalni i na njegov predlog asfaltirane su sve ulice u selu koje su prethodno bile asfaltirane, tako da će to trajati još dugo godina. Mi nismo selo sa velikim brojem stanovnika, negde oko 200 stanovnika, ali smo u situaciji da je za poslednjih 7-8 godina doseljeno, otkupljeno praktično 15-16 kuća, oko 25 domaćinstva je renoviralo svoje kuće u nameri da će neko od njih nešto te kuće prodati. Mi bismo volili da sve budu popunjene i prodate. Kako je 9. novembra najavio predsednik Vučić, asfaltiraće se i put od Kostura do Blata, asfaltirati plato ispred Doma kulture i rekonstruisati zgrada Doma kulture u selu Blato. Također sam zadovoljan dolaskom predsednika Aleksandra Vučića, koji nam obećao da asfaltiramo plato ispod seoskog doma i sanaciju seoskog doma. I u ime mesne zajednice bih se zahvalio predsedniku i gradonačelniku i također našem koordinatoru Nebojši Ivanovu. U našem selu Blato ima dosta mladih ljudi. Sad imamo pakete, spremamo negde oko 45, imamo deca od 1 do 10 godina. A u našoj školi imamo oko 3 đaka, što ostala deca idu sve u Pirot, što po meni to je velika greška. Meštani Kostura i Blata veruju da će kada svi obećani radovi budu završeni, to značiti preporod za ova dva sela.